Na istoj sceni u Zvezdara teatru, gde je Mileni Dravić u decembru uručena nagrada Dobričin prsten, danas su se na komemoraciji uz pesmu Milena Dugi aplauz i suze prijatelji i kolege oprostili od dive srpske i jugoslovenske kinematografije. Meni je stalno pred očima scena iz filma Jutro, kada ona odlazi u neku metafiziku života i smrti. Ja sam sigurna da njena duša sada ide prema nekom svitanju. Bila je i ostala velika, prepuna lepote. One za koju je Dostojevski rekao da će spasiti svet. Mlađe kolege prisetile su se čuvenih Mileninih useljavanja u hotele i dugih telefonskih razgovora. Milena se zauvek uselila u naše živote. Donela je svoje zavese, lustere, filmove, marame, svoju dobrotu, svoje plave oči. I sve nam je ostavila. Bile smo na ti, Milena. Sećaš se naših noćnih razgovora? Oko pola jedan noću to je bilo naše vreme. Šta smo sve uspevale da pretresemo, i pojedinačne replike, i podtekst, i precizna značenja, i suštinu glume, i šta sve umetnik mora da žrtvuje, i na šta ne sme čovek da pristane. Milena je volela život i od svega je pomoću ljubavi pravila čaroliju. I zato ona od nas odlazi kao neka dobra vila. Na početku je bila zvončica, pa onda Mary Poppins, pa onda sve ostale dobre vile, dok na kraju nije bila ona prava, dobra, draga, stara vila iz naših bajki. Zato danas imamo snage samo za dve reči, zbogom Milena. Kolege, prijatelji i poštovaoci ispratili su Milenu i na novom groblju. Kamera i objektiv samo mašu repom, veseli. Takva je situacija. A sad je nema. Velika je to nezgodacija. Vreme je ludo. Milena se zove. To jedinstveno čudo. Milena Dravić sahranjena je u Aleji zaslužnih građana pored supruga Dragana Nikolića.